sutra ćemo na konstitutivnoj sednici potvrditi mandate odbornika, izabrati predsednika skupštine, sekretara, zamenika predsednika skupštine, a onda ćemo izabrati i novog gradonačelnika, gradsko veće i zamenika gradonačelnika. Dakle, sve, ako mogu da sumiram, kao zakonodavna vlast i izvršna vlast, sve organe ćemo izabrati. Verovatno vas interesuju kadrovska rešenja, dakle, koalicioni partner će nam biti SPS, očekujemo od njih podršku, mada ja lično očekujem možda i širu podršku, bar za izbor predsednika Skupštine. Imaćemo novog predsednika Skupštine, novog zamenika i u gradskom veću ćemo imati spoj nekih novih ljudi i nekih koji su već obavljali dužnosti što zamenika, što pomoćnika. Ne bih da govorim o imenima, zaista se izvinjavam, mislim da to najpre treba zvanično da čuju odbornici. Konsultacije i sa koalicijnim partnerima i unutar naše liste su završene, ali mislim da javnosti treba to predočiti tek sutra. Vi ste nedavno u intervju, ako se dobro sećam, upravo za portal Pirot Plus Online, rekli da ste sa strankama razgovarali u toku ovog perioda. Pa da li je došlo do određenih dogovora i da li možemo da očekujemo neke promene koje možda u ovom trenutku i nisu baš za očekivati? Jeste li sa svima napravili dogovor? Ja sam imao dva kruga razgovora. Sa nekima smo još više približili stavove, sa nekima smo ostali onako udaljeni koliko smo i bili. U svakom slučaju očekujem rad, konstruktivan rad svih odbornika na svim sednicama, ne samo sutra na konstitutivnoj. Ali evo, rekao sam, čini mi se, u uvodu, zvanični koalicioni partner će nam biti SPS kao što je do sada bio, a očekujem možda i širu podršku od nekih odbornika koji pripadaju drugim odborničkim grupama, ali što se tiče funkcionera i kadrovskih rešenja, bit će iz redova Srpske napredne stranke i redova SPS.